Danas smo u susret školskoj godini posjetili osnovnu školu Žarko Zrenjanin i tražili informacije o spremnosti i bezbednosti đaka. Završni radovi za pripremu đaka za polazak u sljedeću školsku godinu su pri kraju. Svake godine pripremimo školu onoliko koliko nam to materijalna sredstva dozvoljavaju. Učionice su nam sveže okrečene, hol će biti sređen i 1. septembra primamo novu generaciju đaka. A što se bezbednosti tiče, u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin deca su zaista bezbedna, imamo jako dobro obezbeđenje. Zatim naši nastavnici i učitelji dugi niz godina dežuraju po hodnicima i u dvorištu i do sada, na sreću, nismo imali nikakvih većih problema što se bezbednosti učenika tiče. Imamo školskog policajca, odnosno policajca koji je zadužen za našu školu, to nije školski policajac. I u početku, bar prvih mjesec dana, policija obezbeđuje prilaze školi, tako da dok ne nauče mali đaci prvaci put od kuće do škole, ima ko da im pomogne u tome. Obratili smo se stručnim licima koji su podjednako angažovani oko bezbednosti đaka u školama. Što se tiče bezbednosti škole i školskih objekata, policija tu zaista ogromnu pažnju posvećuje tom problemu i što se tiče policijske uprave Zrenjanin, mogu odgovorno da tvrdim da je zaista to na jednom vrlo visokom nivou što se tiče bezbednosti. Mi nismo imali nikakvih težih, mogu da kažem slobodno, onih lakših incidenata niti vršenja krivičnih dela u školama i blizini škole i školskih objekata. Naročito nismo imali krivičnih dela prodaje i preprodaje narkotika, znači neovlašćeno proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga i težih krivičnih dela. To su uglavnom krivična dela sitne krađe ili krađe, znači krađe patika, mobilnih telefona ili neka sitnija krivična dela. Škole uglavnom sarađuju odlično sa licima koje rade, odnosno policijskim službenicima koje rade na suzbijanju maloletničke delikvencije. Takođe, većina škole je pokrivena školskim policajcima, što daje izuzetno dobre rezultate, znači to preventivnom delu gde je pristup policije tamo smanjuje određen rizik od pojave određenih krivičnih dela. Prava sigurnost vaše dece trebalo bi da potekne iz vašeg doma. Od vaspitnih mera roditelja zavisi i sigurnost same dece.